Ulazi doktor kod pacijenta obolelog od side i kaže: imam jednu dobru i jednu lošu vest za vas. Koju želite prvo? Kaže pacijent: pa prvo dobru, doktore. Kaže doktor: imate još 8 dana života. A pacijent će: a šta je onda loša? Pa saznao sam to tek prošle nedelje. Šeta Mujo parkom i vidi dete kako puši cigaru. I onako ljutito mu reče: mali, si bre ti normalan? Pa znaš da svaka cigara skraćuje život i to za 50%. Ajde, koliko imaš godina, reci mi. Kaže dečak uplašeno: imam 9 godina. A Mujo će: eto vidiš, a sad da nisi pušio imao bi 18 godina. Pita učiteljica Pericu: Perice, na grani stoji 5 golubova. Lovac puca i pogodi 2 goluba. Koliko ih ostaje na grani? Kaže Perica: nijedan, učiteljice. A kako to nijedan? Pa lepo, učiteljice, kad lovac puca svi golubovi se uplaše i pobegnu. Kaže učiteljica: nije tako, ali mi se sviđa kako razmišljaš. A na to će Perica: ali mogu ja vama sad da postavim jedno pitanje? Može, kaže Perica. 3 žene kupuju sladoled. Prva ga liže, ona druga ga sisa, a treća ga gricka. Koja od njih udata? Razmišlja se malo učiteljica, razmišlja pa reče: pa valjda ona što liže, jel tako? Kaže Perica: ne, učiteljice, udata je ona što nosi burmu, ali mi se dopada kako razmišljate. Voziti Mujo bicikl i u tome ga zaustavlja policajac. Gleda onaj bicikl i kaže: vi nemate svetlo, platite 5 evra. Mujo se nasmeše i dade policajcu 5 evra. Gleda policajac dalje onaj bicikl i kaže: pa vi nemate ni kočnice, to vam je još 5 evra. Mujo počne naglas da se smeje i daje policajcu još 5 evra. Gleda dalje policajac, gleda i kaže: pa vi nemate ni mačje oko, to vas košta još 5 evra. Mujo počinje da umire od smeha, vadi pare i daje policajcu. Pa vi nemate ni zvonce, to je još 5 evra. Mujo pada na zemlju od smeha, vadi pare policajcu i daje. Pita ga policajac: dobro bre čoveče, pa šta je to toliko smešno? A Mujo će: pitam se, kad sam ja ovoliko platio što nemam par stvari, pa koliko će tek onda Hasu da plati? Pa on uopšte nema bicikl. Rešio bogataš da obiđe pustinju. Posle jedno pola sata pešačenja po vrućini srete čovjeka koji prodaje kamele. Dobar dan, pošto kamela? 100.000 evra. Kaže bogataš: kupujem, ali recite mi što je tako skupa. E pa vidiš, ovo je dresirana kamela, sve radi po komandi. Na komandu uf, ide polako. Na komandu uf, uf, trči u galop. A na komandu uf, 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 trči u 100 km na sat. I na komandu amin, ona koči u mestu. Dade mu bogataš novac, uzješe kamelu i reče: uf, i kamilo krenu. Nakon nekog vremena kaže on: uf, uf, i kamila počne da galopira. Posle nekog vremena reče ovaj: uf, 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 i kamila krenu da trči 100 na sat. Videti bogataš u daljini neku provaliju, ali međutim zaboravio komandu za kočenje. Pošto je vidio da mu nema spasa, rešio da se poslednji put ispovedi Bogu: dragi Bože, oprosti mi sve grehove koje sam počinio u ovom životu. Amin. Kako reče amin, kamila se ukopa, u mestu zakoči na korak ispred provalije. Ovaj, kad vide kolika je to visina s koja je mogao da padne, obrisa znoj sa čela i reče: uf. Prijavi se na kanal za još viceva.